Poštovani članovi i zamenici članova odbora, otvaram 26. sednicu odbora za evropske integracije. Konstatujem da sednici prisustuje 12 članova odbora, te postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Današnjoj sednici prisustuje i Tatjana Stanić, viši savjetnik u Ministarstvu finansija. Pozdravljam poštovanu gošću i zahvaljam se na prisustvu. Poštovane kolege, saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda ste dobili. Da li ima predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Ukoliko ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zahvaljujem. Konstatujem da je odbor utvrdio dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, molim vas da usvojimo zapisnike sa prethodnih sednica odbora. Stavljam na glasanje zapisnik sa 23. sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnik sa 23. sednice odbora. Stavljam na glasanje zapisnik sa 24. sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da odbor jednoglasno usvojio zapisnik sa 24. sednice odbora i stavljam na glasanje zapisnik sa 25. sednice odbora. Molim da se izjasnite. Zahvaljujem i zaključujem glasanje. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio zapisnik sa 25. sednice odbora. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Razmatranje odluke broj 1/2021 Saveta za stabilizaciju i pridruživanje Evropske unije Srbije o izmeni sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između evropskih zajednica i njihovih država članica sa jedne strane i Republike Srbije sa druge strane, zamenom njegovog protokola 3 o definiciji pojma proizvodi sa poreklom i metodama administrativne saradnje koju nam je podnela vlada 15. oktobra ove godine radi davanja saglasnosti o privremenoj primjeni odluke do njenog stupanja na snagu. I odmah dajem reč predstavnici predlagača. Samo pritisnite ovde na laptopu mikrofončić. Izvolite. Zahvaljujem se. Ovaj akt se odnosi na izmenu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju u delu koji se tiče protokola o poreklu robe. U pitanju je tehnički propis i deo je, da kažemo, jedne šire akcije u našoj zoni preferencijalne trgovine, jer smo mi letos već to isto uradili u sporazumu CEFTA, isto tako u sporazumu EFTA Skupština je usvojila zakon o potvrđivanju ovih odluka. Ostalo nam je ovo, izmena SSP-a i izmena sporazuma sa Turskom. Znači, radi se o izmeni bilateralnih sporazuma, a šta je cilj izmena? Cilj jeste uvođenje, da kažem, alternativnog seta pravila o poreklu, takozvanih prelaznih pravila o poreklu, koja će se koristiti istovremeno sa pravilima važećim koje su pravila PEM konvencije. Znači, šta je u stvari svrha i cilj toga je da naši privrednici će imati izbor između dva seta pravila. Prvi set pravila zasnovan i baziran odredbama PEM konvencije, regionalne konvencije o pan-evro-mediteranskim preferencijalnim pravilima o poreklu, i drugi set pravila baziran, koji su takozvana prelazna pravila. Zašto prelazna? Zato što su to pravila bazirana na revidiranim pravilima PEM konvencije, koja će se koristiti i biti upotrebi samo dok ne stupi na snagu ta revidirana PEM konvencija. Eto, to je ukratko. To nova pravila, taj drugi set pravila, čine modernizovana pravila, pojednostavljena pravila, fleksibilnija pravila, znači lakše sticanje porekla, jednostavnija upotreba i od velikog su značaja za naše privrednike koji su izvozno orijentisani. Ako ima nekih pitanja, izvolite. Zahvaljujem. Da li neko od članova ili zamenika članova odbora želi reč, ima pitanje?
kaže koleginica, sve jasno, tehničke prirode. Zašto ne mogu da vas... Ukoliko se niko ne javlja za reč, predlažem da glasamo. Stavljam na glasanje odluku broj 1/2021 Saveta za stabilizaciju i pridruživanje Evropske unije i Srbije o izmeni sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između evropskih zajednica i njihovih država članica sa jedne strane i Republike Srbije sa druge strane, zamenom njegovog protokola 3 o definiciji pojma proizvodi sa poreklom i metodama administrativne saradnje koje je podnela vlada 15. oktobra radi davanja saglasnosti o privremenoj primjeni odluke do njenog stupanja na snagu. I odmah zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio da da saglasnost o privremenoj odluci. Da, privremenoj primjeni ove odluke. Zahvaljujem. Što se tiče gošće, zahvaljam se na prisustvu, vi ste slobodni. Hvala puno, prijatno. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, razno. U okviru ove tačke bih želela da vas obavestimo nekoliko stvari. Kao što smo najavili, kao što je već jasno iz medija, pošto je izveštaj predat na engleskom pre izvesnog vremena, danas smo dobili informaciju, do sada smo čekali prevod izveštaja Evropske komisije na srpski jezik. Danas nam je najavljeno, pošto je materijal prilično obiman, da je gotov prevod i da ćemo ga verovatno dobiti u toku današnjeg dana. Za tehničke stvari će vam se obratiti sekretarijat, pošto ćemo najverovatnije taj prevod dobiti na nekom linku, ali to će zvanično da se zavede u našoj pisarnici i svi ćete verovatno dobiti na mail, ja pretpostavljam, pošto je obiman, i imat ćete nekoliko dana, pa i do nedelju dana, da se na srpskom jeziku upoznate sa sadržajem istog. I pokušat ćemo da zakažemo sednicu odbora na kojoj ćemo razmatrati izveštaj za sledeću nedelju, u zavisnosti od obaveza ministarke za evropske integracije, kao i samog šefa delegacije, gospodina Žofreja, da uskladimo i naše vreme i njihovo, ali očekujte sednicu odbora. Sledeće nedelje imamo normalnu novu sednicu 9. novembra, kao što ste videli saziv, znači 9., 10., 11., ja se iskreno nadam. Polako ćemo formulisati, kao i pre godinu dana, zaključke članova odbora. Imaćete prilike da pogledate te zaključke i ko želi može da ih potpiše, što će ponovo biti individualni zaključci članova odbora koje ćemo uputiti plenarnoj sednici. Onda ćemo sačekati da od formulisanja naših zaključaka do zakazivanja plenarne sednice, da ne bi dobili kritiku, da je hitan postupak, prođe minimum 14 dana. To znači da bi plenarnu sednicu imali najranije krajem novembra, najkasnije početkom decembra. To je otprilike scenarijo koji smo zamislili. Druga novina je, takođe bih volila da vas informišem, da je najavljeno usvajanje na vladi novog predloga pregovaračke pozicije. Ovoga puta je to poglavlje 28, zaštita potrošača i zaštita zdravlja. U zavisnosti kada će biti vlada, u sredu ili četvrtak, tada će oni usvojiti ovaj predlog pregovaračke pozicije. Nakon što predlog pregovaračke pozicije stigne u Narodnu skupštinu, kao što znate, biva prosleđen najpre nadležnim odborima, u ovom slučaju to su Odbor za zdravlje i porodicu i Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku, a sažetak predloga pregovaračke pozicije 28 će dobiti Nacionalni konvent o Evropskoj uniji. Svesni ste toga da bi trebalo da zakažemo najpre sastanak sa konventom, a na kraju kada dobijemo mišljenja ova dva odbora i našu sednicu odbora, stoga ćete biti blagovremeno obavešteni o datumu i ove sednice. Da li ima pitanja? Komentare, sve jasno. Ukoliko ne, zahvaljam se na prisustvu i zaključujem 26. sednicu odbora.